Borance je selo malo, na jednom je bregu stalo. Oko njega šume i proplanci, a u njemu bašte i potoci. Kuće bele, krovovi crveni, najlepše je kad sve zeleni. Po livadima slačak se žuti, lepo selo, a uzani puti. Kroz to selo brzi potok teče, tu ja leti šetam svako veče. To je selo daleko od grada, lepo nekad, a lepo i sada. Selo Boranca je malo, da kažem, selo sa 20 domaćinstava. A kako smo mi istraživali našu prošlost, došli smo do zaključka da su naši se doselili iz lijeve reke iz Crne Gore, verovatno od porodice Vasovića. Krajem 16. veka ili u toku 17. veka, a naši su se ovde doselili. Prvo su se doselili u selo Biševo, iznad Novog Pazara. Međutim, tamo im mesto nije odgovaralo. Onda su se preselili na Kopaonik, odnosno bili su 3 brata. Jedan je otišao u Srbiju, jedan na Kopaonik, a jedan je ostao u svom selu. Taj koji je se na Kopaoniku doselio, on se doselio u selo Štavu. Tako da smo mi praktično štavljani i štave se doselili, pošto je Štava držala ovaj teren, oni su doselili ovde na ovom terenu. Inače, selo praktično možda da kažemo da potiče iz jedne porodice, ovo naselje ovde, i karakteristika što je to naselje vrlo složno, aktivno. Jednostavno mi smo, odnosno selo je 50. godine uvelo svoju sopstvenu mini hidrocentralu, tako da smo mi imali svoju struju od 50. do 65. godine. 67. godine kada se pojavile plastične cevi, selo je prvo kupilo cevi i dovelo je vodovod. Tako da danas selo je obezbeđeno sa strujom, sa vodom, a put je sada u izgradnji, imamo ulično svetlo. Jednostavno selo teži da stvori neki, da kažem, ambijent, standard, da bi mogli ovde koji su u selu i koji dolaze, koji se vraćaju na neki način, da imamo neke optimalne uslove za život. Mi smo, odnosno selo je 90. godine organizovalo skup svih žitelja koji su rođeni i živeli i u selu i van sela, i tada je bio veliki skup u ovom kraju. To nam dalo podstreka da smo se kasnije organizovali i svi oni koji žele da učestvuju u tom skupu, mi svake godine organizujemo taj skup, kao što smo to učinili i ove godine. To nam mnogo znači, to je podrška za sve nas, i za one koji dolaze, i za decu koju mi ovde praktično u feriji preko leta dovlačimo, i s njima pravimo izlete, planinarenje, tako da je to jako kvalitetno što se tiče druženja i dece i upoznavanja. Naše težnje ovde, gde je ovaj spomenik gde smo se sada okupili i svako večer se tu okupljamo, da ovaj teren malo uredimo. Tako da ćemo zamoliti našu opštinu da nam da materijalnu podršku i da mi ovaj deo uredimo i sledeće godine ili sledeći put kad se stanemo da imamo uređen ovaj prostor. To nam je velika želja, a i uradit ćemo to u svakom slučaju.